Tvoje tijelo me ubija, nije to od viskija. Ovaj mozak mi sondiraš, ne, nije to od viskija. Ajde, postavi se, neće se postaviti blokovi. Prši. Dobar ti taj klan, ti možeš kurat, jeđi vam. Alo, to mi je brat. Svi ti je. Šta mi radi, bratić? Šta mi radi, rodbi narod? Ti da se napivam. Ovo je dobro. Selo bure pop. Neću, ja te skočim, ja ne mogu da skočim opet. Počuš ovo? Šta je to jebot? Stolica. Ja mislim stomak. Kakvi hitovi, vidi ga! Kako mi tako vratiš? Vidi ga! Aj, prestani hakovat. Ej, jebi ga. Ej, jebi! Ovo je bilo... Što pičko jedna, ovaj si... Samo moram da pustim, da ja srušim. Ne bi što da radiš. No homo. A pičko, neće se postati blokovi, ima sreće. Ja sam poremećen, operisani dečak mrtvi. Dečak, bravo, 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 3-0 me dobio. Dečak. Dobro je tebi u glavu. Ja ne mogu. Mogu ipak, šampić. Kakav hit, nevjerovatno, nevjerovatno. Sad je da upalim klike, sad čekaj, što mu tako da si igrao. Dobit ćeš ban, nemoj, nemoj. Neću stavio do 20 CPS-a, neću. Nemoj, nemoj, nemoj. Šalio sam, nisam blesnik. Dobro, ajde razmislit ću, sad čekaj. Ajde, pješu kur, vidi kako sam ga poslao, tačno tu, jebi se. Ajde sad malo finals. A daj, što finals? Zato što je ovo za bolesnike igra. Neću low ground, puši me. Vidi me što me zgličo. Sad za pedere, by the way. Vidi ga! Ne, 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 ne. Ja plaš pitke si. Hvala Bogu. Ne, ne ubija me, aj ga plaj. Manj je blan. Aj ušao taj FMS, tako je. Bravo, bravo, maniša. Znam, skoro ste još FMS kopička. Vidi ga, on to nadje. Tam bilo sam lav, tako. Dobro, šalio se. Aha, dobar, dobar. Stačka sad kliker fino. Koliko harf ima žica? Stačka sad moram to da nađu, ne me interesuje. Harfa žice. 48, znao sam. Čega mi se znao? Aj. Kako se ja pametim stvari. Ja sam kurac. Ne ser, da me nisi jurio brzo. Ja sporije. Znači ja brže ne umem. Ne, ja sporije. Ne, glup sam ko kurčina mrtva jebate familiju. Usta. Što se palete? Gledaj kliker. Gledaj kliker, ajde dođi. Šalim se, šalim se, šalim se. Samo to da mi radiš. Sad ću baš da ga upalim. Nemoj. A još jedno me ubi. A nije fair. Ti koristiš taj drugi check break. Ja koristim ovaj sa 400 kosmetika što ti rotinje. A nemoj, neću ja tako da se bije. Čajic. Ko pozvačić neki. A daj, zajebavao sam se, šta ti. Nije mi suzalo na lava. Uuuu. Brsi, brsi. Jebote, lebe. Dobra. Gledaj kako se vode glupo. Vidi ovoga.
Ja godim u vodi, ja sam car. Odjebio. Ne! Da si me ubio, druže, da si me ubio, ali bi umro. Kako bih ti pišao u usta da sam te ubio? Znaš kako bi bio se? Bavim se radio, bavim se radio. Hvala, hvala. Srko, što je? Najdroblje. Ajde dođe sudra bi gori. Kako se ja hoćam. Dobro brate, kad ću tako da sudra, dobro. A puši ga, kako ga krivičkom tako doleti. Krivička si jako. Znam iz gepla šlo. Daj, zabavao sam se, nemoj to mi radi. Aj, aj, aj. Hvala na vali. Dobro, dobro, žalim se, nemoj me. Aj, nije mi. Dobro, aj to još jednom piješ pa da mi klike. Može. Sigurno. Ja ću da bi ja bad, gospod, ako put tebe. Ti si jedan zlačko, što? Zlačko? Ja sam utjecao 100%. Dobro, nisam išao tad testiranje. To je dobro. Ajde, pičko, kroz blokva mi hitaš, ajde. Mogu i ja to. Mogu i ja to. Ja te hitam, ti igraš dva srca. Kako dobro igra sa ove treba. Kada je boš da vade fino, ali da neče. Nije, jebi ga. Jebem ti ovu mrtvu travu. Više pada trava, raste, nije sušimo, pa je pušimo. Kako loš fora. A vidi kako se on okre, tako. Naglo. Čička se kod jepa. Pravi, vidi ga, ubiće me. Ja te hitam, mrš u pičku, neće igra ovako, kad igrica ne radi, neće igra ovako. Kaže, nije čula, dobre. Upušteno čući u klipu. Namoj to da si ubacio pičku. Bravo, Ivica si. Dropao sam sol! Da li imaš sort? Nema sort, ali imam sekiricu. Šala, ova pička, neće fair fight. Četiri, šestnaest, ovaj se probudio, sad uljeće. Koliko pre harda lika. Aj, nabavi život neko nešto, radi nešto. To je dobro. A ne, to je. Sa čim? Igraš ono, kuda ti je za nje u životu? Šta si mislio? Ti misli ovo moja prva kocka. Prva kocka. Mislim na ti da se kockam u ovu stranu, dobro. Ajmo dalje. Vidio on gdje izvala što je mislio kao nešto. Ne sam. Pa ti spemaš lausinko moj jebađu, matke. Vi što je prošao kroz blok? Prejako. Ja, ne seri da to radim, vidim te mi da veli. A boli ga kurec, malo prepsovo cigane. Alo, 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 svajk. Alo, alo, brci. Ajde, ovo uradim. Jebem ti mrtvu vodu koju može da se sustavi i sutra. Sve, iskupanaj. E, to je tako majice. E, tako porodim. Jebem ti majku mrtvu. Hvala. What the fuck? Jebem ti... To nizam isto. Oooo, šo? E, jebem ti usta glivo mrtvu. To volim da vijem. To je u pitku. Be, narkoma, šta kriće li? Kriće još. Ne jeb ti kuće. Dao, jebem. Šta je, 20 puta ste pobjeti, samo 2 puta mene cigane, mrtvu. Jebem ti majku, ciganku prvi.
Tuk spavamo na mrtvak pička ti mrtvi. Ljubav. Debel, nis. Olo, olo, bezvrednjuje mene. Piješ govno mrtvo. Što mrtvo, što ne, poživo. Poživo, dobro. Joooo, što si loš. Skijava već, to sam. Ez. Imam sveća što gubi svaki jedin kid. Lijeva. I šta mi se, znaš kako? Ovako bih jezdo 20 puta. Izjel? Molim. Ošalj tvoj kivi poruku da dođe do WC-a da ispišam usta. Ne vem ti mrtve. Hoće li? Ne vem ti majku na mrtve. Pa pičavice, ajde, to tako. Ne isti pišat, tako. Dobro, pamti me ovdje. Boga, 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 boga. Znači tako rizu, dobro, pamti me. A on je kod Boga da se gradi i... Šta se pomije? Šta bi? Zadnje sekunde toči. Šta bi? Ja te blokujem udara. Ne sijem! Šta si rekao? Pušiš kurac. Ne tebi ne pričam ništa, debeli mrtva. A ko je tebi šta rekao, debeli gimnaze? Ti materina debela mrtva, cigansko nam popala mrtva. Ko je tebi šta rekao mrtvo ti majko spalim, mrtvo. Ko je tebi šta rekao jebim ti golo dete? Pa tebi niko ništa ne priča jebim ti debelo majko. Ko je tebi niko ništa ne priča pička ti ciganska cijela familija. Jebim ti sve mrtvo. Kidaro jevo. Jebim ti debelo mrtvo majko. A što si te zna? Ol, ol, ol. Levo, puši kurac tako. Uvijek butterfly, gledaj koliko je loč. Gledaj koliko je loč. Uvijek butterfly, gledaj. Mrtve ti jedan ja na globi. Dobro, niti. Jeste. Ej, šepio. Pukla mi ruka. Gdje si ti jebote? Gdje sam? Gdje si jebem ti se ne vidim? A evo ga. Neću, neću da igram kad ješ gore. A igram, ajde. Ajde šta, baš šta jebote? Ali napravio si pičku gore. Ne moj, molim ti da ja, ja sam Manova mrtve tječan. Više nikad ne ulazim ovo. Duel, honej, goni. Ajde. A ja sam ne rijeva. Šta trebamo? Šta hoćeš? Loš, Thomas, modern. Dobro je, idem ti majku mrtvu cigansku. Al brate, tebi bukvalno mnogo smut kad igraš, ne znam kako. Ja se osjećam kod je tebi mnogo više smutno do mene. Ili samo zna da igraš. Znači si ti. Jebem ti mi dan mrtvi kad sam ušao na ovaj salon. Opet. Prvam gali. To, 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 jače. To može. Nekako jače, to, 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 rič, nam gali. A bukvalno ima rič, ali neće primati koga. Ne. Ajde, ajde vidi čas kojeg našem. Ajde, vidi čas. Šta? Small screen. Da. Ali ugasi mi se onda, ugasi si pošto je na cheatbreaker. E, jebi. Ja bijem te, nemam pojeta. A, ugasi ti se, ugasi ti se zato što je na cheatbreaker, aha. Ne može on meni da small screen i ugasi mi se ovaj reach, ako... Ne, koji se gasi kada ugasiš launcher? Ono? Da. Aha, ugasi će ti se koji, da, kontakt. Ne, to bi se ugasilo ako... Olo, olo, olo! Ako ugasim launcher. Bih se povežao. Možda povežao. Gledaj, povećam na grobi.
eventi monitor koga napravi. Dobro. Pip ti krv! Okej, okay, brate, da igraš igrajući sve, nego baš da hakuješ Ivanja i to ne sad. Ne redu, to krajnji neprofesional i učičku materiju. Iz njega? Ivica Dačić. Jova, da znaš što je napisao? A, znam već, ja već to znam. To već lom nami na stolu treba se... Ali ti uvijek napiši iz drugih. Pa neće budem nepoštajan. Ko znaš? Report, Ani, Bully, Griffing, ajme dalje. Ko znaš šta je meni napisao? Niste vi još, niste. Bolje da ne sam. Zašto nisam streamo? Krv. Aaa, ti kao kad streamoješ kao Ez. Da. Evo to, da. Znaš kakav Ez. Napiše, on, znači Ez ga, znaš kakav... Ti ovdje jedini koristiš. Krv! 26 CP ja sam imao, evo ga, 77. On, kako jebe mi krv? On ima 8 CP ja sam, ali ne znam kako ubio ovako. Dobro. A zato što jede kupus. Ti je Laura? Ma jest. Kuduni ti ćemo li, gledaj. Jebe mi tigricu više. Tregeri ti grade posao. Da, ča, ča. Kao ovo je skill. Do krivog jarca. Kaži na lunaru. Kaži na lunaru ti regedi. To je burikovec. Dobra, mladi. Čekaj, to je lunar ili či breaker? Če breaker. A. Ja koristim baš či breaker. I ne, ne rade ove stavke koje ti imaš. Nešto mi je čudno. Ma i daj se da. To mi se. Bude kroz bloka i... Bogentija, Bogentija, mrtvo, given ti drvo koje se to pravi. Upobi rupu, da... Dobro, ajmo dalje. Ali on čabe, jebem ti ovu mapu što su stavili da se gradi od tebe. Samo kad. Al si je zivan i koji kure? Bukvalo. Što pokušava nešto mene da iznervira, ne. Kao on se ne nervira i vrati mu surošan bedvac. Pa ajde slobodno. Može. Jebem ti krv! Dobro. Jebem ti sensitivity boro mrtvi ko te napravi. On iz pičke. Ija. On je pič! Ajmo dalje. Kako sam imao 5 srca kad sam imao 38? Ja se opet stvorim i crknem odmah. Tako što je dobra igrica, to kurza. Ajmo dalje. O, da, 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 to je tačno. Ajmo sve. Dobra igra, ajmo dalje. Bre, ti imaš 20.000 godine i tako. Oh, Disney, kad ga ti lupiš, pička ti mat. O, evo, evo je već aimbow. Aimbow. Imamo sve. Jez. Gdje ja padnem samo? Sve, te zvoru je. Jez, sam je dalje. Ola, ola, viš, malo ga spanji. Ako to mogu si. Tu misli, treje se ruka, tako da imam poremećaj dizela. Kudu, uvijel, dizel. Pratiš ti ovaj hak? Da pratiš? Druže, on, ja mu kažem, uključi rig display, ono zbija uporno. Pa nemam rig display na uči breaker. Kao nema, ima, to je to. Nema, ja ga on udara iz rikverca. On iz rikverc. Evo. Nima rig display, ja ga koristim, piše 328. A za to ne koristiš lume. Pa da, to je to, ajmo dalje. Ajmo dalje, ajmo, ajmo, ajmo. Boga, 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 boga. Ja. Sad mu prošli. To ubij me kad ne treba. Jebem ti krvnu sliku od Breskvice i Porschea. Ah, da, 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 to je tačno. A gledaj ovaj sensitivity, sad mi ne vale. Da, uključi neki hak. A, da, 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 tačno.
Gle, ja ga boostam. Ja, on kad mene tako udari, ja ga boostam u drikvrca. A upad, neće, neće, ne znam, što pričam, plomit ću monit. Kaj go, da. Jo, bože, daj mi snage da poletim s ovim krilima koje imam roze. Brat, Ivane, idi čuvaj pravo noći, to što igraš kod. Gdje, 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 gdje. Pravo noći. Gdje, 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 kak jer mrtvi. Što što čuo? Ko je to? Ko je to? Ko je to? Mirman mrtvi, cigan. Što je? Mirman mrtvi, si go upolao. Igraš kocke još? Mi nešto pričamo, mi nešto pričamo, lazu, lazi booster u kulevod. Ol, ol, haker, haker, mrtvi. Dobro, dobro, smanji ga malo, brad. Ari, dosta 28 blokova, ovdje malo pretre. Trenim u strelu, pa da mi strelam je stala, mrtvi. Bogovsko... Gdje se ovo, kad ja budem udario? Ne, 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 Ora? A i ovo kad onda tako udari, on mi vratu piču. Opet on. On još? Dovaj retat, jo. Ajde da umrem ja da se ubijem, boli. Boli to nego da je kocka. Kocka. Oooo. A zove si samovoljno prozvani Twitch Karoš. Nije, da mi je li. Dobrojmo dalje. Ja sam sebi udaran s pičku materinu. Da, da on dalje nije crkoš. Si ti to vidio, jebem ti krv vrtku i mapu koje napravi. On još, on još, on još. Krv, krv! Reći je. To. Busi, busi. Tri hita si mi dao! Ajme da li? Neće se nerviram, ja to ne radim. Ja sa kurcem ga udaram. A ne može proti njega, on imao... A, on kad je igra u igri, tu nisam još mogu. Tad, ovo još pikali pes u pičku materiju 2008. CPS mi je bio 2, ja mislim. Ma meni je 3S, sad džabe. Ibem to izgrađeno automatsko. Viš da nemam tu klikam, jedete. Vidi, GG10, easy. Ola, ola. Hoće li to jebem ti mrtvu igricu, dobro pa niko ne gleda moji glupi šer mrtvi. Ja bote dan, pičko. Dok ja se kockam tu, se ubijem. Bravo je, bote. Pičko. Gle, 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 gle. Neć. Gle, na, gle, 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 i jedno me nije, ne jedno me dobi, to slučajno. Ko? Ne seri? I to slučajno, a rekt. A ne znam ti mi. A bukvalo si koristio neku teksturu buđevu, nisam mogu hiljati dan. Druže, koristio sam klikan, ali to sam ti pobedio, šta ćeš? Ozbiljno? Da, koristio sam vene sve vreme. Pičko jedno. I to 12. A 12 ti pjesa sam. Pičko, vidim ja nešto nije u redu, ne mogu mu ništa, vidim ja nešto sumljivo tu, mamu. Jeste sad, ne može mu ništa, a 3-0 sve ti. Da, mnogo mi teže bilo jebati. Vidim nešto nije u redu, rekao, ajde dobro. A lako diza ima 12. Koji kretan, još mi hakovo, idijete. Nisam. To nije hak, to je samo klićenje, automatski. Pomagalo. Pomagalo, da. Da, da, tačno. A dok ja geplam, prošla nova godina, je čo. Mnogo lupa igrica, ne mogu, ja ću da banam. Kaže, meni nešto li koristi 4 blokar i ja posjeti. Da, da. A dalje?
Karam se krv kurcem jebati. A dalje. Ja sam gledaj. Da znaš kaj napisao. Znao sam. Au, opet će on meni pričabe što da ja idem. Da, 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 bez koski. Šta bi neko pijem sad, da mi ljubi jedno trvo. Ok, koši u životinu se daje. Imam 15 kilo mrtih. On ima 2, verovatno. Pošto sam ulazi od sebi, ja padam samo od sebe. Koliko imaš kilo? 15? Da. Koliko ti 15 imaš 100 kila? Dobre, da. Izjednočimo. A, hvala ti za mrtih, ti ja vijem. Gdje sam ja njega izjebao? Kraj, kubilom. To, jače. Dobre. Dobro, ajmo da skreniram. Ja da skreniram, izjel puši kurac. Nabijem pjevicu. Kjeva će kuro od meni. Olo, bez međe, nema na ponacinu osnovi, jebem ti majku mrtvu. Dalje? Da Bog ti muđe bio čao. Možda i ja se ne znaš, a? A dalje? A dalje? Ajmo dalje, haker. Jebem ti, neću čujem strašne stvari. Radi ovaj kliker što si mi poslao dizel, hvala. Kao sad ovo nešto smiješno. Oga, boga, pomilujem sa rukom, lepom, dizelom, mrtvom. Da li? On se smije sam sebi što nema ruke. Te paži. U dizu? Da li? Haker. Udiro. Imam se. Učio mi se budi tu, kome peva budi tu, budem ti ga posred kurca od ovce. Stižiš. Znaš koliko sam lijepo plačao? Taman da ne ponovim to. Plačao sam, znaš koliko lijepo. Ko je Ivica Dačić? Alo. Alo, s kim ti jebeno živiš koji možete zjerati što? Ma ja se ne zjerim, ja stavim mikrofon u bulju i onda ti zjerim. To. A živim sa tvojim kjevom. To, Mitro. Gle, ja dok padnem ti ušao već dizel u kjevu 20 puta, jevo, dok ja padnem u ovoj. Šta je ovo, jevo? Nije teško se ulaziti iz ovu kjevu toliko, mislim, dosta ljudi ulazilo pa nije toliko usko, ali ovo. Ajde, gledaj. Dizel. Meni smiješno je bilo. Ništa, brate moj. Da me tu ubio, sto ne bi više postojao. Igao bi na laminat, ne da ne. Meni ga žao što je debel i nema ruke. Pa, tvoja keva... O, dobro, ajmo dalje. Sad je postao i bez ruku. No, ja! Ajmo dalje. Strelo. Ne mogu se zezivan s debilima. Sa debilima, ti si kancer. Što mu pičkati matri? Gledaj. Haker. Sad će on mene da jebe u pičku. To, boosti. Imamo 2-0. Sadim da ti mene pusti u pičku. Izjelo u kevu. Ezo. Ovaj Bori dalje što mi dao sensitivity. Ovakav hakerski mrtvi. Čekaj mi dođu! Ajmo dalje. To je ezo. Tako, brate. Ma, njemu sam rekao što pao bilo da veli. Ma, even ti majko, ja ne znam sako. On te nerira i... Even ti niš koji će da povim super. Ko se ne rekao? Ma, ovaj si debil nerira što ti na tebi rekao. Pa, ja sam mislio meni, zato što ja umiram ovde svaki odnevno. Jebem dete mrtvo i živo. Jebem krvnu sliku od dizel. Ajmo dalje. Kaj što sad vređaš? Ne vređam tebe, ne vređam kevu. Sorry! Ajde dalje. Gdje, on prolazi, koliko je mrtve tkanski? Dizel, on prolazi koji su u tortu. Ja ne znam kako uopšte igra ovaj, ne mogu.
Ja ne znam kako igram ovo, polom ću to. Kaži kako igra, ima autopilot. A ima kivalo, samo igra. Bukvalno. Clicker i Rift koristi Lauru u razgledu. Boga mira, boga mira, boga mira. Piša mi se, Diesel, rekao se ti pozdraviš tvoj Kevu, ti još nisi pozdravio, on je moj šutru. Još od, sa Minimanom kad sam se i kotko, ti ništa. Hoće li to više jebati, da. Ne mogu ja čekam tvoj Kevu da dođe toliko dugo. Hoće li to jebati. Sebe da mrtvi. Da ga on udara, nije mi sišao. Čuju ovo. Čuju ovo. Generiraš evo ćemo. Vidi, ubio me ti! Ej, evo. Jovanim ti. Ovdje je prvi jovan objekt. Pa Ivo jesi li dobro, Ivo koji će... Iši jebem ti ove blokove koji ih postavi mrtve! No, ali... Ivo, šta ti je Ivo koji ti je? Je, suze mi idu plaći. Čujte. Čujte. Ovo je narkovanje. Ivo će Ivić mu priču. Ujebem ti se. Dobro, ali... O, da, da, svakom kao neko... Marit, evo Marit još da siva, pa ćeš biti tehe pičku. Evo sam pada. Sad ako me ne ubiješ nešto nikad, eto. Šta ti je Ivo? Uff, idu kurac. Vodilič. A, sada mrat, nek je muci, ću pojim svoj sutra. Bogu. Gdje. Onda li? Dok tak je prošao na ovdje, a? Onda li? Ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu igrati više, nema šansa. Ajmo dalje. Ajmo dalje, ajmo dalje, ajmo dalje, ajmo dalje, ajmo dalje. Ez. Ez, ti majku. Eto. Ja kažem, idi... Kaže tvoj Kevin, kaže tebi pičko, ja ti mater. Opet ti nešto za tebe, a ja za tvoj Kevo. Iskaram. No ne može, nema šanse da igram, javite. Hvala put. Hvala, hvala. Nema ću ja moj 15 puta, bol, da ja sam ušao sad. Kad te uvek uđeš ti, kad ja se nije tako. Neću da igram, ne mogu, Alt F4, imam ga li. Alt F4, nastavlja. Pa ne mogu, mrzim. Ovo kad završim onda, ovo će bude ten. A ti ga samo zove igrati. Jo, ti kaj! Bilo više fin jebe ni da radi ova igrica. Evo se malo pre ne uđe i uđe, a sad ja uđem 20 puta i ne uđe. Kud izlog, dobro sam, da li? Što? E, ovo je već hak. E, znao si da pretarao. Nije mi ni gledao, samo uđeno ovako. Evo se, ajde, dik se krenu. Koja pička? Evo, evo krenu. Koja pička? E, sad će vam akceptiran, znaš kakav je akceptiran. Ja bio tu iza tebe, ti meni isti ne vidio. Pa ja, zato što sam ti rekao da staneš da ne vidiš, ne vidiš. Ne vidiš. Kako puno sam ti popravio eventi krog. I ne radi mi bovo krog. Tu, dik sam majster. Eventi, da on mrtvi, ja mi se... Kako, moj bio hit, pojavili nisu se partikli. Evo, gledaj šta radi. Nervira me, znači polomljena glava. Gledaj, opet trči i hoda. Evo, da sam ga stjebao. Ovdje sam ga, ja sam ga najebao sad, znači, gledaj ja samo sebe. A gledaj što mi neće strelo da mi se... Opet trči kodak! Opet trči kodak! I dan prvo polebrce! A vidi! Mrti kuću. Ajde. A mora sam podići nešto. Aaaa, ekspoz, ekspoz. Hotkey za klikir neki nešto. A nećeš te lik stvarno neko stao i... Ne, stao zato što i sensitivity na mišu mi se, sam kliknuo slučajno, bio opterećen. Kako ti meni smiješan je? Pritisao sam ga slučajno. Pogledaj što pali, ijo. Dobra.
Dobre, pođe, nema bolova. A u Bad Warsu ima. Pa, na mene se Bad Wars, ja dobijam vazda. A ovo, nije baš vazda, ali dobijam često. Ja htio bulu kao da na tebi. Svaka čast. A pri minut rekao sa sreća ovdje nema bulu. Eee, ja. Gledaj ovoga šabana. Ajde u kurec idi. A daj prestani. Prestani. Daj prikini. Ajde ubige se, ajde ubige se. Još da ga ubijem. Koliko ima srca, reste mi. 20. 5. 1.5. Znači crit, dođi, dođi. Dobro, to mada je ušao jedan. Gledaj što lomi. Bravo, tryhardem. Oće bolje na tryhardem, ne? Do. Treba a nema buda, bret. Uuu, ostalo mu 27 crta. Koliko pičku, dođi? 30. 5. Ful je, ful je sad. Au, ti ne možda veriš koji je ovo taj kard. Zašto? Gledaj. On te vidio. Koji bacu? Vidi ovo, uuu. Bale se, brad. Gledaj. Da mogu te dodati, pičko. Ja tebe mogu više. Čak i rod mi ima liče. Si kora, pičko. Na holu. Malo ti pali. Treba riđa povećamo. Evo ti na glavu ovo. Nemoj me tačice. Koji pede. Evo ga ispod mene kopa. Skači. Dobro radi. Vidite kako radim spao. Da neki pat. Jedi biftek. Druže, traje 4 i daj. Ha ha. Puko mi rot, jebika. Eh. Znaš, smo bolove, ne vidi. Bukvano. Aj, majko! Imaš smo bolove, ne, to ti kao... Isto. Ja ne vjerujem. Molim te, save. Klač, please. Uvalno sam klačao, dobre. Evo god gori, jel? Nije još. Šta je toliko postavljan blokov, koji ti je kurac? Koji haker, mrtvi! Dođu travu, pičko. A ne sebe! Gori pičko. Ne mogu ti hitam. Gdje mi je voda? Gdje mi je voda, gleda. Što mi je s vodom? Skači, skači, skači. Kao da je znali još polosnici. Dobro. A u šta ti napisao izvidio? Au, brat. Šta piše sve. Ups, jesu ti je da počne. Kao da je Tončica pisala. Moj, kod tebe uzrok, Perla mi u oči došla, jebote. Znam što da misli, jebote. Pogodnije ga sam... Lupio da posred tela, bret. Mislim da sam ti jaje na oku. Oh, jokle ti! Stani se smirim, stani. Jebe. A pušti mi da sam čet...
Druže, opušteni jebote. Sam znam čovjek. Kaj gori ti? Aj. Nemoj. Nisi za vodu. Šta nisam, gdje nisam? Šta sam ti vidio. A ima i ovođe, vidi. Aj, mama! Šta su vidi? S kim vi živite, pa možete deret toliko jebati. Pa ja sam 14 metara od sobe, Kevine, tako da vidi. Kako to? Pa ti u vili živi. Ne radi mi četvrti slot kad držim crtenolo, jebi ga. Pa šta ako živim u orma? Nisam ništa loši čovjek od vas ako živim u orma. Gledaj njega što potrene, opušteni iđe, cići ćeš. Jo, try harder. Au, bukvalno. Koji try harder, ja sve... Vidi ga, upadao sam druže. Evo, ovdje mi ga uvalio, aj biš dobro. Aj, biš dolje. Aaaa, neću! Koja pička, ja se zajemam od try harder. Kaže, ajde koji... Učiš i 12, vidi. Kao, fast. Za fac. Jeci fac. Hvala. Šalic. Hvala. Opa, pogodi. Uuuu! Nisam crko. Uuuu, zamoj mi. A, nemoj. Koja pička, treba se fajtam. Ajde, ajde, pička. Šalim se, majke mi. Oko mi! Ajde, primi odmah. Majko. Gdje su mi pološi? Bježi, molim te, hitim, bježi. Daj se. Ja tebe ne mogu. Koja pička jedna. Kad je ovo simpatično jako. Šta mi nestalo lava? On ti uzde. Ja sam je dobro. Vi bolesti. Postoji MFNS tačno kod njega. I ispred moje facije se postoji. Tako i meni voda, mislim nije tako, nego... Dobro druže, dobro je. Zato što je tu trava, ali ti je ne vidiš. Ajde ubis. Ovaj drugi ti. Ja ne igram poslada. Da mogu druže, ja ne znam šta je tebi u glavi, ja uđem ovdje da se malo istrčim, da se izudram. Šta je tebi? Ti poludiš. A, dobro. Bravo, preskoči mi Fnus. Fnus. Zamisli gepla sa 3,5 srce jabot. Koja mora da bude špitka. Nije gepla sada. Aj majko, udara me što. Šta? Tuca ga, ajde. Bravo, taj hađo. Da razmisli malo, e tako. Ovaj ne zna vodu zbati. Eze. A geplo si pičko jedna malo. Koja je geplo? Heve. Ja vas mi koja je geplo. Dobro druže, dobro je. Zamisli, biješ se sa likom i postojiš mu lavu ispod noga. Lavu? Sam iz njepa. Kad bi se mrtvi blokao i postavljeno bilo bi našto. Da se ne bi bilo ništa. Ode kabr. Kabr je. Mrtvali su uzet! Neće.
52 puta sam klikao. Nisam broj, ali tako nešto koliko. Što to kažeš? Nikad ne sam da je postavljao. Tako znam, ne bio. Ko ti to napisao, majke ti? Boš srče, neki debil, primeti. Dobro, ma... Neko razme tebe djeđo. Šta? Kažem, govori, pričam s kadaš. Aj, izvijem. Aj, izvijem. Napisao mu je, lado. A, dobro, sad je kurčin, nije. Kurčine. Aj, bija žigl, da mi znao igra, to nema živ. Ne, nije. Evo će mi tena vi, ti si bolje. Koja pitka je. A, koja pička, moraš da budeš da u sred tuče postaviš slavu nekom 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 nekom. U sred tuče. Puši kurac ovaj blok iza mene. Jeplo si, puši ga, jeplo si, puši ga. Ko je jeplo? Ti si jeplo, puši ga. Nisam jeplo. Kako laže jebote. Nisam jeplo. Dimi mu onaj absorption na ti. Ti jeplo. Piše Viner, ajde uđi, ajde. Imamo i tvoj jeplo. Ajde uđi. Što da čitaš? Evo ga, znao sam, pička jedna. A, teza, druže. Ljud toliko. Sve ti jebe, kako sad so... Vidim ovdje vrka i jadu se. Šta tako, prvo se te rekaš, onda tu neke tužne muči čalješ. Kako sam ga pecnu. Evo smeti se čovjek u četu. Zapali drvo, to je to. A zapali šumu. Pa ja sam šumaker. Aj, aj, ne sebe, ne sebe, Nikola glupi. Nisam radi razliju što, ali ja. Aj kabaš. Šta uradili? Koliko si dobila? Dobro. Malo ti nije upadno ta fora. Opušteno, upali si druga. Ej, čao. Jel ta fora? Baš ta. Pičku, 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 pičku! Ajde. Koja pička? Da ne bježi. Pitka, pitka. A gle, lik ima više srca od mene i on bježi. Ko bježi pičku, doći. Kaka pička, mala ja nam. Zato što je bot retardiran. Neko koristi gruja. Koja mrtva pička raspala. Eze. Koji debil mali, jebo majk. Još on meni kaže da ja bovam, jebo, nisam gađao. Ajde, piču. Piše da buhati da je sept, a? Koja pička, znači se bovu koristiš, ne jebe, ni jebe, ni jebe. Šta si napisao, pičku, jebe? Znam da si me nešto uvrijedio, opasno. Opasno. Gle, ovo ljubiče stapirka neko mi hvala. Oni zamijenili boje. Kakav cigar! Da li to nisi? Sve tjebe u ono u... neće. Nadam se da se joj ne psujem, nadam se sveti da. Što? Pa kontrol. Sveti dan kontrol ekstra. Ako je to sveti dan... Pa dobro šta je? Brati, ja u osnovi imam mrtva predavanja. Ti si lud. Online. Ali ću biti... Ali online ono. Da zajebo imu malo. Ne bih. A dobro zajebavao sam slutku. A daj, mrš, kako se nađe ovako. Još preživim, druže. Sigurno. A neću, neću, igram, neću. Čeći se da otvorim ono. Otvoriti Kevinu. Koja pička sam. Pa nije, srušio bi ti svakako. Ne bi ga srušio, sam te ja ubio jer si pička. Kurčiš se previše. Ćao. Au, rekao ti čao. Au. Ćao mu keva. Nisko neko. Nije vrata, ne znam. Vaša fora. Vidiš da me zgliča pička.
Aj, padi dalje, pitu. Brš se ti, evo. Cigane, cigane, onaj krečane, bijeli, bijeli, mravi. Ja sam, ne znaš.